I pozivamo i dobrodošli u novi kripto portfolio, našu nedeljnu emisiju gde pričamo o Bitcoinu i drugim kriptovalutama. Danas proći ćemo vesti, pogledat ćemo šta se sve izdešavalo tokom prethodne nedelje. Vi slobodno pišite vaše komentare i reakcije na sve to dole. Ostavite like i odmah na početku, dosta vas mi se javilo, postoji fake profil na Instagramu, prijavite kada ga vidite, zapratite moj original profil i onda ne morate da brinete da li će neki random lik da vam se javlja i da vam nudi investicije. Sigurno neće tako nešto se desi od strane mene, tako da opušteno. Idemo da vidimo šta se sve dešavalo i pre toga naravno da se zahvalimo ECD-u. Kod njih možete kupiti i prodati kriptovalute, kupiti kriptonovčanike Ledgerima, mada mislim da je nestalo. Tako da imate svakako moj link dole. I mislim da je dalje aktualan onaj bonus, ako uzmete X, $30 dobijete u BTC-u, ako uzmete S plus 20, to je neka trenutna akcija. Ajmo mi u našu akciju. Trenutno BTC na 16.400, mada mi smo prošle nedelje padali čak i niže, što nije baš bilo sjajno, jel te? Mada, ono, ko je tradeovao, imao je dobre tradeove da napravi, pogotovo što se tiče altova, nekoliko altova se dobro oporavilo, a na primjer LTC, koji smo spominjali u onom klipu za portfolio, odlično prolazi, išao je do 80 praktično, što je stvarno u beru, odlično. Čeka se, kažem, halving za Litecoin i onda tu ima neki hype, tako da treba biti tu oprezan, ali mislim da će se relativno dobro držati u narednom periodu. Oporavili su se mnogi drugi, Ripple se prilično lepo izvukao, on je padao do 30-ak, evo ga sada na 40, Cardano se drži, Polygon također se drži, DOT je dosta pao, inače je dosta se slabije držao, Chainlink je najavio staking, vidjet ćemo, bit će klip o tome i nešto ETH-u za nekoliko dana, tako da proći ćemo i to. I sad vidite, dajmo mi na vesti lagano. Dakle, imamo prvo predviđenje, Cup of Crypto, jedan Twitter profil, sad da li će onda predvidi ili neće, to je nebitno, ali čisto ono da pogledamo ukupnu sliku, on je jedan od ljudi koji su predviđali u prošlom periodu, nekad pogodi, nekad ne, u suštini sada predviđa za ETH između 600 i 650. Ne znam baš, ali nije nemoguće, ništa nećemo da isključujemo. Ono što također zanimljivo je da se dešavalo i dosta prodaje, odnosno kapitulacije majnera. To možda bude iz dva razloga. Prvo, majneri možda misle da će cena ići niže, što je jedan logičan razlog da prodaju. Sa druge strane, možda misle da će ovaj period bear marketa potrajati i žele da prodaju sve za slučaj da ne bi u nekom narednom periodu otišlo niže i oni bili u minusu, tako da je jedno, da kažemo, normalno stanje što se toga tiče. Idemo dalje. Ovo je ono što sam ja pričao od kad je pukao FTX, pričao i Gavin Wood. Gavin Wood je inače napravio Polkadot, tako da, evo ono, why did you leave Polkadot? Tako da, objasnio je da nije napustio Polkadot, ali nebitno. Kaže, muka mu je od toga da se kripto meša sa centralizovanom i mismanaged exchange, dakle nije kripto jednako kripto menjačnice. Vrlo, vrlo jednostavno, ali i mediji tako vole. Binance je skupio, kažu, još jednu milijardu za spašavanje industrije, ali sve u BSD-u, dobro, ne znam pa razmišljite o tome. Ne volim, ne valja nikad da toliko neko kao centralizovana menjačnica bude jak, da treba da spašava, jednostavno pravi metu na sebe i to nije dobro. GBTC je protekle nedelje bio u vestima, da li imaju stvarno svoje bitcoine, da li nemaju, zašto neće da prikažu adrese i tako dalje. Ovde sad imamo neke informacije da je Digital Currency Group pozajmljivala milione, odnosno stotine miliona, jel te, od Genesisa da održe cenu GBTC-a, koja je tada bila nekih 40, a sada je 9 i to im očigledno nije prošlo. Idemo dalje. E, ovo je nešto što je bilo jednostavno prošle nedelje u medijima konstantno, da jednostavno nekako Sam Bankman-Fried nije kriv, to mu se desilo, napravio je greške, bla bla bla. Nisu greške, ukrao je pare.
Znači, bukvalno je ukrao pare. Sada oni kojima je donirao, pokušavaju da ga izvade. Jel te, da bi sačuvali svoje pare, da ne bi bili deo celokupne istrage, koja nikako nekako da počne. Čovjek je dalje slobodan. Ono, kad pomisliš ukradeš milijone, ideš u zatvor, ukradeš milijarde, polako čekaj da vidimo. Tako da, i dalje ništa. I ovo je Forbes, znači svi najveći časopisi, katastrofa. Dalje, Coinbase je pokazao svoje rezerve, imaju, kaže, 2 miliona BTC, što je opet zabrinjavajuće, ne valja. Mislim, valja ako stvarno toliko ljudi kod njih čuva, to je sasvim okej, izabrali su to i sad šta im se desi, njihova krivica. Ali, opet sa druge strane kažem, nije dobro da centralizovani entiteti imaju toliko. Uzmite svoj novac kod sebe, mešnice koristite, naravno, bit će uvek tu, ali jednostavno ne čuvajte tamo novac. Kažu, do sada je uspeli su da sakupe, to jest povrate ili kako god hoćete, 740 miliona dolara od FTX-a. Dakle, do sada, to je sve za bankrotstvo, te taj novac će se kasnije, jel te, deliti kome treba, ali trajaće taj proces. Ponovo, Wall Street Journal, najgori do sada što se tiče izveštavanja o SBF-u, teo je da spasi sve, tal propade mu. Eto, on je hteo da spasi sve, a eto, kako, brate, to. Lako, kad ukradeš pare, nema spašavanja sveta. Naravno, ne samo što je ukrao, nego je i prokockao, znači nije se desilo slučajno, znači neverovatni su. Idemo dalje, evo je Leja uvek tu sa dobrim tweetovima, kaže, ako možu ovi mainstream mediji ovako nešto da napišu, kako je drugi najveći donator gospodinove kampanje uspeo da ukrade milijarde od običnih ljudi i zašto i dalje kulira na Bahamima sa porodicom umesto da je u zatvoru. Otprilike to bi trebao da bude naslov, a ne, jao, jadan teo da spasi svet, ja šta mu se desilo? Kao babe kad pričaju, bate, znači veze nema. Ali dobro, vole ljudi da piju to. Idemo dalje. Ovo je nastavak cele te katastrofe, da će onda priča na samitu, pazite, on na samitu, čovjek priča umjesto da je u zatvoru, ej, ukradite nešto, brate, da im da li će pričati na samitu. Znači, neverovatno, ali prvo, pre toga, malo mito kome treba i onda možda pričate da hoćete. Očigledno, dobra formula, čisto da se zna za sledeći put. Vi sad znate da su svi ovi ljudi nenormalni. Znači, ja mislim da je SBF nešto rekao protiv određene populacije, znate ono što nose one boje i sve ostalo, da je nešto protiv njih rekao, bio bi cancelovan za sekundu. Međutim, ukrao je milijarde, ali od običnog naroda, to onda nema veze, može, izvolite, tvoja sledeća platforma, samo najveći mediji, opušteno. Tako da, ukro milijarde, ali i dalje će biti tu da priča sa vama. Znači, ovde bi svi ostali spikeri trebalo da kažu, nećemo da pričamo na konferenciji gde priča kriminalac. Majok, nema veze. Tako da, katastrofa. Imamo i ovde još jedno mišljenje od Vinija Lingama, kaže, ne veruje da će SBF da ode u zatvor, itd., itd., tako da vidjet ćemo šta će biti. E sad, jedna nezgodna vest malo za ETH, pričat ću ovome u posebnom klipu jer imam malo više da se priča, da ne pričam sada. U suštini više problema se dešava, imamo s jedne strane cenzura što se tiče transakcija, ko prati OFAC pravila i tako dalje, postoje određeni nodovi koji prate ta pravila i samim tim žele da cenzurišu transakcije, pričat ćemo o tome. Sa druge strane, sada imamo da Infura, odnosno ko koristi MetaMask default sa default podešavanjima, Infura će čuvati IP adresu i vezati je za vašu wallet adresu. Što znači da ako šaljete bilo šta, bilo kome nije bitno, jednostavno oni će imati te podatke. E sada, verovatno je neko od njih tražio to ili oni već to zakupljaju godinama, ali su tek sad objavili, tako da čisto da znate šta možete da uradite protiv toga, da promenite da vam Infura ne bude provider, ali jeste jedan ozbiljan problem. Tako da imamo jednu centralizaciju što se tiče MetaMaska. Naravno, to možete da promenite i u posebnom klipu ću upričati kako to raditi. Također, još jedan veliki problem po meni, osim ovoga, je naravno činjenica da i dalje ljudi koji su stejkovali ETH, kojima je
da kažemo neki način obećano da će recimo oko 6 meseci posle mrdža moći da povuku svoj novac i da je to ne mogu da urade. Što je veliki, veliki problem i jednostavno bukvalno ovo su vam zaključane pare, pa kada ETH developeri odluče da ubace upgrade, bit će, kažu da će biti sledeće godine, verovatno rano sledeće godine, kroz sledeći upgrade, ali kažem, više o tome će biti u samom posebnom videu. Evo, na primjer, zanimljiva stvar, BTC blockchain je prešao 500 GB, tako da ako želite da ono, imate svoj nod, treba će vam neki računar koji ima veći SSD ili hard disk od 500 GB, čisto da imate to na umu. Tako da radi, to je bilo to što tiče ovog videa, ako vam se dopao, naravno, ostavite like, vaš komentar na sve ove događaje, slobodno u komentarima, pa se vidimo u sledećem klipu.